neka igra zavođenja, Tara i Mateja na korak od pomirenja, vrelim plesom ga izazivala, on je odmeravao u zadruzi, je u toku nedelja sa specijalnim zadatkom. Veliki šef je smislio da zadrugari budu u parovima vezani lisicama 24 časa dnevno i da igraju raznorazne igrice, a ukoliko uspešno obave zadatak biće im ispunjene želje. Jedan od parova su Tara Simov i Mateja Matijević. Tara je po ulasku u reality priznala da još uvek gaji emocije prema Mateji. Ovonedeljni zadatak im je pomogao da provode više vremena zajedno i da popričaju o stvarima koje su se dogodile nakon što su njih dvoje završili svoju ljubavnu priču. Noćas tokom žurke bili su jedan od najveselijih parova i sve oči su bile uprte u njih. Svi su se pitali da li će doći do pomirenja među njima. Tara je vrelim plesom zavodila bivšeg dečka, a ni on nije ostao imun na ove pokrete te ju je sve vreme posmatrao i smeškao se. Ostaje nam da vidimo, da li će Tara i Mateja obnoviti svoju romansu. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.